Pozdrav svima ljudi, ovdje Boško, ja ću vam pokažem kako napraviti skin u Minecraftu. I hajde da počnemo. Treba će vam aplikacija ovakva, skin for Minecraft. Ja sam instalirao, jako dobra. Evo sad ću uđem da vam pokažem kakva je iznutra. Vidite, i sada dođe ovako Enderman. Evo imate Ice Enderman, Red Enderman, King Enderman. Imate čak YouTuber Enderman skin. Ja ću da uzmem ovaj skin. Onda ćete da kliknete ovo Apply, i onda ćete da uđete u Minecraft. Evo da. I tako se prave skinovi u Minecraftu. I imam sad svoj skin. To bilo to što se tiče ove epizode. Ako ste uživali, ostavite like, share i subscribe. Vidimo se u nekom sljedećem klipu. Pozdrav.